Bojan Đorđević, aka Suid, na srpskoj hip-hop sceni je već više od dve decenije. Karijeru uspešnog MC-a otpočeo je kao član legendarne kruševačke rap grupe Neighborhood. Do sada je objavio pesme na više od 40 kompilacija, a tvorac je i dva vanserijska samostalna albuma. 2004. godine izlazi kultni drama koja se šunja sama, a 2010. i reality show. Po kolegama, reč je o najautentičnijem pesniku na balkanskim hip-hop prostorima. Pa, da vidimo kako smo mi to divanili lepo. Generalno, cela domaća muzička scena je već jako dugo bolesna i u krizi je, i diskografija, i mediji, i tako dalje. Ali imam izuzetan utisak da se ovaj drugi nekako i probiju na medije i nešto se dešava, ali hip-hop, poslednje vreme zaista nema novog hip-hopa da se vidi na medijima, da se bilo na koji način, osim ako nisu u pitanju, šta ja znam, Marcello ili Edo Majka, ti neki krovna imena. Ne. Šta se dešava u stvari na hip-hop sceni? Ti si jedan od najkompetentnijih da objasniš situaciju u trenu. Pa to nije ništa novo, u principu, po meni. Ako se vratimo neko vreme unazad, kako je to bilo ranije, kad je to bio neki pionirski posao za mnoge neke ljude i starije od mene, koji su se bavili hip-hopom, sad je neka situacija, Ivane, da ti kažem, ono, s ovim vremenom tehnološkim, YouTube, reality show, sve reklame, šljašti, sve, ne samo da nema hip-hopa, nego je sve manje muzike uopšte, da nema Pinka i ovog tamo, kako se zove, lepo od Brena, ovog harmonikaša, sad mi stao mozak, Saše Popovića, čak ni ovih starih narodnjaka ne bi bilo nigde, kad malo bolje pogledamo, koliko nema muzike u medijima. Primećujem da u medijima, ono što ja vidim, da se čak i taj digitalni deo interneta, ako nešto ima view-ove na tube-u, a zanimljivo je, da se prenese čak i u vesti. Tako i s muzikom, jednostavno, nije samo hip-hop. Međutim, ako vidimo da Beogradski sindikat, bez obzira na medijski prostor, napuni arenu, znači da negde taj internet i to sve angažovano, politički angažovani bendovi, buntovnički, ono što i jeste rap s nekog početka, imaju neki prostor među ljudima, možda ne u medijima. Marcello takođe nije više toliko medijski prisutan kao ranije, možda kroz neke druge akcije, možda ga ima na billboardima, šta je nekom važno danas sa Divcem i ono, pa evo sad ove kolumne, malo pre smo pričali, ovo što je objavio za sam knjiga, što je negdje treba da se pitamo šta se tu dešava, pa i on mainstream izvođač, pa i neka tema koja je bitna, pa se to kao negde prožima. Što se tiče Marcella, primećujem da opet su to neke ograničene emisije i mediji gde gostuju Studio B, tako neki, ali to je opet ništa nešto... Granično područje. Tako je, ali to opet su to neki, što ti kažeš, ajde, mainstream izvođači u hip-hopu. Ovi drugi, čak i nepoznati, da ne ulazim u kvalitet, to je najmanje, ne view-ovi ne govore o kvalitetu, ali vidim da neki bendovića koje ja nisam čuo imaju po pola miliona view-ova. Na YouTube-u, a nema ih na TV-u. Da možda radi neke koncerte i nešto, a da čak nema ni tih mainstream izvođača, ako pričaš za medije. Sad ti je to generalno i rock, i hip-hop, i uopšte svaka ta alternativa i umetnost muzičke strane, negde u zapečku, kao što je kultura uopšte u Srbiji. To je nešto novo. Hip-hop je doživao neku ekspanziju, kad je moglo i kad je još bilo i muzičkih emisija. Sad imamo jedan Jelen Top 10, koji prelazi s televizije na televiziju i već izgubio možda i neku gledanost. Ja ne znam da li imaš neka muzička, osim onih Vojvođana što imaju one i Brzanje, nije Brzanje, kako se zove, to znam da ima. Ne znam ako ti znaš još neku... Veđa Nauković, da. Da, ako znaš još neku... Ima u Kragovicu neka emisija... Mislim, Beograd sa toliko televizija, sa toliko ljudi koji rade, eto, nema... Celu Srbiju pogledaš, ne znamo, tri muzičke emisije. Niš, recimo, nema nijedno, mislim, eto. Ukrušno znam da si ti radio, vodio, evo sad se trudiš da ovdje, to je spomenio stvarno pohvalno, bez obzira, ali to je sve pitanje nekog kulturološkog nivoa i same svesti naroda i tih ljudi koji radi i na lokalnom nivou, u manjih gradova, međutim država, ja mislim da se brani time, da čak i pitate nekog šta se dešava, nekog ozbiljno koji odlučuje o tome, da ga pitate šta je s kulturom, ne samo s muzikom, on će reći, ma...
pa šta je s ekonomijom, šta je s priroda, mnogo biti, nekakva kultura, da, znate. To je. Ajde da se vratimo malo, ono, kao da se restartujemo, da. Da se vratimo malo ja ne znam da li da je nazovem bliže ili dalje prošlo, stvarujem mi sad mi već sve ono relativizovano u glavi. Da. Pre dve decenije otprilike, a? Ovaj, je sve krenulo iz Nacija tamo dole, ima to? Je, ti ima, ima. Ne, tu je negde, ali tu je negde... Skoro mi je bio Zoka, pa smo pričali onda kao i revidirali istoriju, znaš, ono... Jeste, kao kad mi kažeš, toliko je... Ima, tad je Neighborhood otprilike. Tad je Neighborhood počeo i pre toga sam, ja nešto radio, čak si, ja mislim, i ti upoznat, eto, sticam okolnosti, da smo tu i da je bila još jedna ranija stvar, prva moja snimljena kod Vlade, u studiju Vlada ispod Slugbenda, ako sećaš kod Danice, to je pre Neighborhood, da. Bilo, ja sam s njim jednu stvar, Strah čovjek, to je čak bilo lokalne novine, one naše, pa je bila 20, sećam se da sam bio 20 mesta na listi, ali sam bio na listi, znaš, i bilo je, eto, ne znam da se pušta, možda radio Kruševac 2, ja mislim, i tako, to su početci, tu možda ima 20 godina, Neighborhood možda malo manje, ali eto, kad se sabere, to je, eto, Da, opasna je to frekvencija bila u to vreme i nadali smo se da ćemo kroz 20 godina, pretpostavljamo, od tog trenutka biti na nekom drugom lepšem mestu, ali... Pa, ja nisam razmišljao toliko... Ono vreme je ta kruševačka scena važila za jednu od najboljih scena u zemlji. U to vreme, da, Neighborhood, kad je Neighborhood radio, pa i u to vreme, u tom nekom demo, jer nije ni tad hip-hop bio na onom nivou koji je bio posle tog vremena, i da je bilo teško praviti koncerte, uopšte ući u izdavačke kuće, jer nije bilo ni interneta i neki ljudi su odlučivali, a hip-hop je neki, tad bio baš ono alternativ, podrum, čisti, i jednostavno nije bilo ljudi, producenata koji to stvarno radi, razume, bilo je, da ne umanjim, ali bilo je ljudi koji se bavili rockom, koji su radili u studijama i ljudi koji nisu imali veze sa hip-hopom, a treba da im daš nešto, da ti daju studio, da potpišeš ugovor, da izdaš. Tako da smo mi radili to u principu lokalne stanice, demo snimci, kao i dosta ljudi u Beogradu. To kad smo mi počinjeni, tad je počinjeni i Bad Copy, i Sindikat, i te smo svi, mislim i ovi Puli Marcello, on je kao malo mlađi, ali ono što ja znam iz tog vremena, da se vratim na pitanje, je da mi čak i ovi ljudi koji su radili u KC Grad, i tad i Dalton koji je vrto radio tu nešto, znamo, Dalton na svi, i još neki ljudi, kad dođu čak i DJ-evi, ovaj, koji se ne bave hip-hopom, kažu hip-hop u Kruševcu, je to, čak je do DJ Tomeka, kažu u Nemačkoj stigluš, neki naš Švajcarac, pa znamo onu priču sa ovim našim i ekstremom, da je čovjek došao iz Švajcarske, traži ovde, donao nam opremu, donao sve da radimo na osnovu jednog snimka, jedne pesme da nam pomogne, da se to proširi, bude na nekom većem nivou, ali hoću da ti kažem, ajde, bio sam ja tu i bilo još jedno 5-6-7 ljudi koji se to time bavilo tad u Kruševcu, i Urban, Extreme, Big Boss kao beatmaker, on je i repao tad, onda Mentalito, to je Radulac, moj prijatelj, pozdravim i njega, i još tu, sigurno Nikola, Psycho Killa su se oni tad zvali, čak se su u to vreme pregovarali sa ITMM-om, treba ITMM u to vreme da im izda kasetu još, kad nije ni bilo ni toliko ni u Beogradu izdanje uopšte rap, tako da. Gotivili su nas ljudi koji su uspevali tako preko radija i tih nekih ljudi drugih da ovaj čuju. Samo stojiš i ne postojiš zato što priča nije vredna tvoga pomena. I zvona koje zvone ušima su stihovi koje nisam pisao. I to što osjećam je samo drama koja se šunja sama. A nekada je očekuješ i plać me pogađa toliko jako, a nije vredan moga pomena. I svaka lažna slika koju vidim je vir i duboka voda izvan izvora. Izvan svih prizora zbog kojih se krećem, a nije zbog podneblja i potreba koje su same. Ej, evo ti rame i sve što nikad nisi imao, evo ti prikaz veličine iz prostih mi usana što putuju zbog vetra i hladnoće, pa teraju me da mažem i njih i oči. A ja, juče sam video zvezde i bezdan zbog kog se vraćam, pa makar i sam došao sebi, bit će mi slađe. Samo da mogu da umijem da se umijem vodom koju pijem, a ne da razumom baratam kao da shvatam sve što nas je stiglo. I svaka misla vrela da bude običan zalogaj koji vagam i stvarno slepo doteram na mesta koja stvarno veruju u svaku reč koju pišem. Pa možda mi neće trebati srećnost, pa opet mirišem. I kada sunce mi smeta, opet mi treba i pojava bleda i olovka i kreda, reći će isto što i misao, da star sam i umreću sutra i opet jutra. Kao moja ogledalo su jedna misao, odali je vredelo su. A onda ni početak ni kraj nemaju granice kada siguran si da nisi tu i da nije bitno ono što je hitno i da nije lepo pakovati nespakovano. Opet jutra gleda.
prvo postojale su kuće koje nisu bile klasično kao hip-hop label, pre Basivitija, međutim tu su uslovi bili, obećanja su bila od strane izdavača koji su bili ozbiljni, koji su izdavali ozbiljne albume, ove naše mainstream od Loke iz Automatika koji sad vodi Maskom do Darka Rokvića koji je vodio Bebop tamo iz Emuna, gde su i Robin Hood krenuli, tako razno razni ovi naši neki bendovi i Hoperi od sindikata. Čak smo u nekom trenutku za tu izdavačku kuću kod Loke trebali da izdamo i Neighborhood i VIP, Bad Copy i Beogradski sindikat. To su bila četiri benda koji su trebala da krenu u neku širu priču Hopa od podruma pa gore, da je on prepoznao to. Zbog neslaganja, nerazumevanja sa samim izdavačem u toku tih procesa pravljenja albuma, gde on stvarno obezbedio i studio i sve, ali eto, da ne ulazimo u neke detalje kako to ide, ja sam prvi otišao. Pa onda redom i na kraju su sindikat, jedino i prvi album je izdat za Automatic Records, koji je tad izdavao i tad u to vreme Vladu Divljana i Negativ i ne znam koji još, i Masima Savića za ovo tržište ovde i to sve, ali nije bilo, bila su obećanja i čak je uspeo sindikat da razbije, da proda puno kaseta i diskova, ali nisu dobili to očekivano što je trebalo. Oni odlaze i mi odlazimo svi, pričam generalno, pošto si ti ubacio tu generalnu priču, odlazimo svi, sindikat pravi svoju kuću, ja odlazim da radim za sebe, nisam radio više sa Neighborhoodom, Basiviti se spaja sa Vanjom Ulepićem, glavnim krivcem po znacima navoda za taj deo. U nekom trenutku pozivaju i mene, skupljali su ekipu, pozvali su i mene da i ja izdam za njih, postoje neki red, sve to bilo lepo osmišljeno, to je bila Soulflower agencija marketinška koja je imala to pod za izdavaštvo i bilo idealno i uspelo je, počeo se prodaju, da se pravi neki marketing, mi smo menadžere svi, PR menadžera posebno, koji sve dogovaraju, nisi moramo, brinuli su to što ti kažeš, nisi morao mnogo da radiš, da se ti cimaš sam kao danas što kao mora. Kad je to stalo, je u stvari kad je Vanja otišao za Ameriku i počeo da radi, završio školu i počeo da radi za Atlantic Records i ostao tamo i tu se već napravilo nešto. Manje odlazili su izvođači, jedan po jedan, svi smo se snalazili kako god, multimedija. To je prokletstvo jednog čoveka, kad svaka institucija u ovoj zemlji, kad ostane bez čoveka koji ima viziju, prestane da postoji zato što nema sistem. Tako, jedan čovek, on je to bio ta karika koja je mogla to da funkcionišeš malo, ali se negde raspalo, svako na svoju stranu. Struka je probao sa svojom izdavačkom kućom, Marcello je otišao u multimediju, Bad Copy nije ni izdao taj album, pošto su se napravili opet neku svađu, ajde da pričamo te neke stvari. VIP je izdao, bio dobar album, prvi VIP, pa Vanjin mixtape, pa tako redom. Na kraju sam i ja izdao, THC je zadnji izdao album za njih. I tu se raspao Basiviti, međutim Basiviti sad postoji u digitalnom nekom obliku, ima nove izvođače, moderne izvođače, mlađe, ima i dobrih momaka, ali ima i svoj studio. Sreo sam ih skoro, zvali su me da dođem, nisam imao vremena da vidim kako izgleda, kažu da je dobar studio, tako da oni dalje uspeli su posle određenog vremena da Vanja miksa u Americi, da šalje ovamo internet, protok informacija, tako da, znaš. I dalje Basiviti postoji sad, samo sa drugačijom postavkom i drugačijim izvođačima. Ali nema medijskog. Pa to. Nema medijskog. Internet sve se svodi na to. Ljudi od istog mesa stvoreni, zagrlit će saznanje i utonuti u zajedničke snove sanjane. Vidjet će svetlost i shvatiti svrhu. Ja nisam kao ti. Ja nisam kao ti, ali ne u smislu ne voliti. Ja stvarno nisam kao ti. I da li će poziv upomoć odoleti ili dodirnuti mozak proširani. Samo taj bi materijalni, verujem u svoje svetove beskonačne, ne u svoje planove mračne. Zatvaram oči na zajednice bračne, telefone, kataloge stručne, brojeve i dove, šampione, livene, felne i pione. I molim se za sve nas, jer ogromna je žalost i tuga, vaša kuga i svaka bolest koju ste doneli, svaka reč zatrovana. Ja nisam kao ti, i preživo sam svaki vaš napad epi. Shvatio da ljudi nisu slepi, i naivni, i lepi, i ranjivi, i glupi, ponekad korisni, pa korisno iskoristi, svu sreću džep smesti. Nauči da brojiš, da bih sutra mogao ponosno da stojiš ispred onoga što si stvorio. Pa ti postojiš, tu si čvrsto na zemlji, na svojim nogama, ne! Skazavke u koje gledaš
odavno su ti stale, ti si proizvod mašte neke budale. Danas njihova usta puna eura drže tribine. Zlo je u blizini cilja. Nakon toga praviš dosta dugu pauzu. Boga mi, 3-4 godine nisi bio medijski aktivan. Pa nisam, pravio sam polako. Taj album, mislim, polako, ja sam to teo da to bude stvarno okej, da što više živih instrumenta, da napravim bend, da više ne bude s DJ-em kad radim festivale, kad idem na exit, da ne radim s DJ-em, da kad radimo tako neke, ajde manje klubiće, pa i ajde, i imao sam super ekipu, neku multimedija, imao sam novog menadžera, multimedija mi je dala uslove, dobar studio, profi, sve to, međutim, da ti sad ne pričam, to je tako dugo priča, pehovi koji su tu dešavali sa sve studijom, prelaskom, jedna, druga, treća stvar, to se tako odužilo da je meni ono bilo na kraju, ajde da to završimo, da ceo taj trud zaokružim više, trošim se više, to predugo traje. Malo sam ja više eksperimentisao sa svim, ti hoću ovako, hoću ovako. Dovodio ljude da sviraju, presviraju, pa mi se ne sviđa, pa piši, briši. I na kraju je to opet izašlo digitalno, izašlo za multimediju i međuvremenu multimedija više nije bila pod Univerzalom, nisu se diskovi prodavali, nisu mogli da mi daju ono što su obećali pod ugovorom. To je 2010. izašlo? 2010. je izašlo u digitalnom obliku, trebao da postoji disk, ali ja nisam dobio to što je multimedija trebala da mi daje i nisu bili u mogućnosti, nisu oni krivi, ne krivi. Da, ali ostaje velika žal za činjenicom, pre svega zbog činjenice da je to jedan od najtemeljnijih albuma koji su urađeni po meni od 2000-ih pa na ovom, što se hip-hop... Prvi i drugi. Mislim na drugi album. Mislim na drugi. Mislim baš na drugi album, znam koliko si ga temeljno radio, znam da su... Pa bili smo jednom čak i kod Zlaja, kad su ti piloti bili u početku još. Meni se to sve jako svidelo i koncepcijski mi se jako svidelo. Da, album je prilično koncepcijski urađen. Svi su verovali, čak i ovi ljudi tamo koji su mi dali sve to, svi su rekli ovo će biti album. Dolazili, slušali, rekli su ide svaka čast, to je to. Međutim, eto, to se tako desilo. Nije stvarno splet okolnosti u pitanju da to nije više promovisano. Ne mislim da je album loš, nego jednostavno mnogo sam odužio spletom okolnosti, zato me nije bilo toliko, možda je da je bliže bilo, ne mislim na hiper da se treba sad odmah, ali 5 godina je dosta veliki, dosta velika razlika. Recimo, ti si uradio neki promo spotove, to znamo. Pa uradio sam jedan single, jedan spot. Da, ali nisi nešto ni ti pokušavao da guraš? Pa nisam gurao zato što ja nisam taj lik, ja ne mogu da sedim i sad imao sam čak i moje neke ljude koji su, ne bi bukvalno ni fanpage imao na Facebooku što sad imaju razni ljudi, da nisu neki ljudi to napravili i održavali, sad je to na meni. Sad ja to malo čačkam, ali ljudi oko mene znaju da jednostavno, smara me to da ja sedim konstantan, to mora da si konstantan, da ne, okačim ja, širim, ali ne. Više to meni izgleda da si se malo demoralisao. Pa ima i to, manje je motivacije stvarno, s obzirom na celo stanje, da čovjek dođe u godine, da mora da živi, da plaće račune, da jede, od hopa ima para, ali to nije u toj meri da ti možeš da se opustiš i da kao sediš po ceo dan za računarom ili da otvoriš neko vreme, kad radiš nešto i drugo, onda i malo da odmoriš. Nije da sam se ja sad demotivisao skroz, imam evo izašlo Vokijev album, gostovao sam sad Flow iz Novog Sada, izlazi dobra stvar sa njim, radio sam tu MC radionicu, to je bilo baš zahtevno i bilo okej. Sa jednim malim sa radionici smo sad uradio sam za njegov album, bit će fantastičan, veoma talentovan klinac, radili smo jednu zajedničku uslovu, bit će ispod za tu stvar, ali još za sebe nisam, mora se sedne, imam sve uslove, ali nisam, moje vreme, to ja sam ono. Čovek je skupio hrabrost, otišao daleko, vekovima čekao nekog, sad se skupi u svoju rupu, život pod lupu, tako mali, a moguća prognoza je grozna, šta ako savest dozna, pa razum, srce, samo razum kaže ajmo, samo još malo, do kratka vožnja vezuje godine, pa dođi oslobodi me samo da zaspim, pored svaki tvoj dodir je donet kroz pršinu, blato, pa pitam se kako i zašto i kako će biti, zatrpavaju me reči, gde si, i pitanja, gde se možeš skriti? Hey, it's
samo ja i tvoj hir i samo jutro i mir i samo ja i tvoj hir i zar je važno ko je kriv i samo ja i tvoj hir i samo jutro i mir i samo ja i tvoj hir i zar je važno ko je kriv. Treba nam muzika, šta planiraš za ove neku blisku budućnost, pošto kažeš da si sarađivao sa jednim drugim, ali nisi... Jeste, jeste. Pa nisam za sebe nešto sve razmišljam, tu mi je trenutno i devojka, i pričamo i ona i ja, i ona me stalno i bodri da treba da krenem, i ja imam neku želju, ideju, čak i imam neke pesme i nešto sam oformio, neke tekstove, imam i neke svoje ljude koji mi šalju, imam i te bitove, to je tako ide kod repera, imam i brdo profesionalnih muzičara gde to može malo da se uradi, stvarno jedan dobar album, ali je to takav posao danas da jednostavno, kao da sam navikao da sa ova dva albuma ima ljudi koji će to za one delove koje mene ne interesuju da rade, a ja da se skoncentrišem da radim samo to što je moj posao, odnosno ono što je najbolje, što bi trebao svaki izvođač da radi, a to je da stvara, a na meni je sad ostalo sve, a pole toga i radim, i onda za mene to ono kao kad bi mi sad, ja hoću da napravim pesme, ali a kad ih napravim, onda si mi natovario na grbaču, a to ako si napravio moraš sad negde da... Jednostavno, nema izdavačkih kuća, nema ozbiljnih ljudi, nema showbiza, što bi rekli, bar u nekoj meri da nešto može da se uradi. Oni koji su bili vredniji i od mene i više su uradili, nismo svi, da kaže da sam se možda više založio, na kraju, pored ta dva albuma, eto Marcello koga spominješ, on ima i 4 albuma, 5, koliko i 2, 3 knjige, i 2 romana i zbirku pesama. Znači, to je jedan trud i rad za jednog čoveka, tako malog čoveka, tako jednostavno, ono, zdravog i koji voli umetnost i koji drži do sebe, to mogu da kažem za njega, da i za onog što piše i radi, jedan od retkih ljudi koji stvarno stoji za toga bez obzira ko mu šta nudi i koliko para. To je jedan stvarno, stvarno izvredan lik, a i prijatelj mi je stvarno.